Kranjsko Moravskoj, oni već sve znaju. Sve znaju šta je bilo proteklih 20 godina. To je ono naše dijete u prvom razredu zna. Jel vas je u Bosni i Hercegovini? Da bi stvarno svaki dan gledam ljudi kako smo prije pokretanje. Da nam kriminalci moraju vladati čovjek. Koji treba da živi, zakon mora da bilo na sat. Evo, počeo su graditi ovaj zatvor. Zakoni važe za sve i želimo samo poštene ljude. Su izbori o tome da li mi želimo da naša Rusija se bolje živi danas nego 84. Jer ovo značemo, ovo je referendum o tome hoćemo da vratimo našim unucima budućnost. Djece, ona ne kupuje bonovima, jel? Što ti ne kupuje bonovima? Što tvoja žena ne kupuje bonovima? To tako oni nas vide. Tako oni vide ovaj narod. Oni ovaj narod vide, što morate znači da glasa u oktobru ove godine. A to vi morate reći ovom narodu. Jer ova stranka, ova ideja, ovo čemu ja... I nemojte, dakle, znači šta ću još reći narodu? Ovi koji im dođu